Pozdrav i pozdrav svima, Mato ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo se igrati s loptom. Znači, sam me Mate Križanović, znači, napisao mi u komentarima da snimim video i da ga izbacim. To ću napravit. Znači, sad ćemo raditi trikove sa loptom. Hoću da mi se pretplatite kanal i 15.000 lajkova. Sad, odmah. Jel ja neću snimati, izbrisat ću kanal. Znači, krećemo, ali moram prvo otići po loptu. Znači, sad ću doći. Znači, evo me napokon zrota, da se znači ne vidite. Znači, tu traje je 5 minuta. I radit ćemo još trikove, još 2 minute, ne 3, još 1 minuta. I onda ću biti po mog brata, onda ćemo se ja i onda udarati. Znači, vidit ćete šta mi radimo. Tako da... Kamer, znači, ovdje. Znači, izaću raje, znači, bacam se zidu na udaram glavu. Znači, sad gledajte. Znači, snimat ćemo vlog da na mom mobitelu, na mom kanalu, dođe drugi penalty challenge, ima, znači, video, to je, utraživat ćemo kuću, valjda, ne znam ako Mate, znači, hoće, da ono, znate li što sam od nas pokazao, tu ćemo izbacivat, tu mene izbacivat, utraživat, znači, ne znam, što ćemo sad raditi, pa napišite mi u komentare šta sad da radim. Zatvarno, da. Pokazat ću vam pač. Ovo je sobu. Da, moja soba. Sad je moja kuća. Jopa! Gdje dođi? A da, danas smo se moj brat igrali. I da, kad smo danas ja i Mate radili video. Ja i on smo ne snimali. Ja sam stalno pritisnio spremi, znači. Iznervirao sam ga. I da smo trebali strijati na kuću i Mate se boju ući. I našli smo neke kondome. Nemam pojma nešto tako. I... ne znam, sutra sam da rekao vlog. I možda pita Mato da snimamo live stream. Ali igramo, i da sutra, da. Sutra sam rekao da ću igra Brawl Stars. Da. Sutra u 6, znači u 3 sata. Jedan vlog u 5, drugi u 6 video. I to bi bilo to. Pozdrav!